Sinoćna prezentacija novog zbornika književnih radova mladih staropazovačke opštine pod nazivom Džubujanje 2 bila je prilika za sve radoznalog duha, a koji knjigu doživljavaju uvek kao velikog i pametnog druga, da provedu prijatne trenutke sa 20-ak mladih autora koji su ovom zborniku podarili svoje pesme i prozu. Zasmeva me danima Roberto Benini. Roditi se iznova svaki dan. Solim ti pamet šalama, jer ne umem da volim ozbiljnost. Naslućuješ dubinu visine. Mene ne zanimaju spoznaja Boga ni produhovljavanje. Ja volim kad sam nesvesna. U neko doba prišao mi je policijski Peugeot. Uzevši mi ličnu kartu, policajac mi se namršteno zagleda u lice. Eto, pomislio sam, opet će me privesti ni zbog čega. I sam ti rekao da je on, obratio se svom partneru. Snimate trenutno nešto. Da, lepo vreme večeras. Izvinite na smetnji, gospodine Bjedlov. Laku noć. Jedan svitac usnuli i jedan san potonuli. Zora rudi, sve se budi. U sred noći. On će doći. Do grad spava. Izašao sam iz sobe, ne bili sve instrumente vratio na mesto, ostavljajući njene određeni pogled iza sebe. Nisam znao da li osetila bar deo onoga što se u meni odigravalo, a iz ovog ugla mi se činilo da nikada neću ni saznati. I kada hoćemo da kaznimo, poistovetimo biće i stvari, sa niko i ništa. Tupi za širine praznine, u stvari, uplašeni od sreće, mi verujemo da je naša slika nemoguć trenutak. Žeđ nam je ogromna, usta uvek suva. Uzvonak, poljubac, kristala, nazdravljamo. Prisutna publika je sinoć povodom Svetskog dana knjige mogla da sluša jedan novi pesnički jezik, rečnik, način na koji mladost ovog veka doživljava svet i svoje okruženje. Bilo je u tim stihovima i pričama životne realnosti, malo poetike, cinizma, ali svakako i jedne svežine koju sobom uvek mladost nosi. Direktorka biblioteke Mirjana Žakula je na samom početku prezentacije o ovom zborniku i značajnom datumu Svetskom danu knjige rekla. S obzirom da je danas Svetski dan knjige, da je ovo prava prilika da ovi mladi ljudi koji su se okupili u Staroj Pazovi i lepo pišu i trude se da zaista održe to jedinstvo, da mogu da nam pokažu ono što su stvorili, što su zajedničkim akcijama ostvarili. I moramo reći da ovaj dan koji je Svetski dan knjige, naša biblioteka krenula je sa današnjim danom, a nastavlja i sutra, pa čak i u sredu. Znači, gotovo da 3 dana ćemo imati aktivnosti koje su vezane za ovaj značajan događaj koji je nastao. Zašto? Zato što su se 2 značajna pisca, Cervantes i Šekspir, upokojili i to su razlozi zbog čega je ovaj 23. april postao dan, Svetski dan knjige. Veče je prijatnim tonovima odabranih klavirskih numera ulepšao i Zlatko Paško, bibliotekar koji je odsvirao 2 numere. Zbornik Džbujanje 2 uredila je Slađana Šimra, koja u svetu poetike već ima zabeležene nagrade i priznanja. Tekstove su birali Jelena Puhač, Mirko Jovanović, Stefan Ilić, Slađana Šimrak, Maja Korolija, Milica Ostojić, koja je kao diplomirani dizajner i ovo izdanje Džbujanja oplemenila svojim skicama i crtežima. Predgovor o ovom izdanju zbornika je napisao Dragan Babić, a knjigu je izdao Centar za kulturu Stara Pazova uz podršku Kancelarije za mlade i Opštinske uprave Stara Pazova.